Sa televizije Pink najavili su da će se noćas održati vanredna emisija u Zadruzi. U Beloj kući sinoć je trebala da se održi emisija pitanja novinara, ali zbog velikog interesovanja gledalaca to se je promijenilo. Tokom noći bit će ponovo održana emisija gledanje snimaka i to u vanrednom terminu od 22 časa. Pored toga održat će se i igra istine, nakon koje više ništa neće biti isto. Veruje se da se sve ovo dogodilo zbog potresne ispovesti Ane Ćurčić, te da će baš ona biti glavna tema.